zadrugari su jedva dočekali da dobiju ovo saopštenje. Kako Niku nedelju nije napustio zadrugu, Ivanu Marinkoviću je produženo vodstvo, a on je juče dobio priliku da podeli budžete zadrugarima. Raspodela nije prošla bez svađa, a odlazak u prodavnicu je odložen za danas. Veliki šef je nakon buđenja poslao prvo pismo zadrugarima i obavestio ih je da je vreme da se prodavnica otvori i da je došlo vreme da kupe namirnice za ovu nedelju. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete u radnji, ali u radnji ne može biti više od 4. Radnja radi do 14:30. Pozdrav, veliki šef. Glasilo je pismo, a pročitao ga je ovo nedeljni vođa Ivan. Zadrugari su pohitali ka novom delu imanja i odmah se napravio red ispred